život je ljepši uz nazvoj, jer kada smo skupa, bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Evo, mi upravo radimo vlog do Save. Tamo ćemo, na Jarun ćemo ići vježba danas sa Marijom Mlinarićem. Znači, danas je 18.6. Tako da znate datum. 18.5. Pardon, lapsus je bio. To se ja pitam. Pa ljudi, mi putujemo na more, kakav Jarun, to su me malo izmislili. Daj, žuti. Da, idemo na more. Mada idemo se, čekamo tramvaj i s njim ćemo do Save bržim putom, jer je on tamo pored akvariusa na jednoj livadi. I ništa, jučer mi je Mario rekao da moram sutra, hoću da te vidim danas kako vježbaš da. I ništa. Mi smo se odmah obranili i mi ćemo snimat za kanal, tako da nema veze da ne mislite da lažemo. I naravno, javit ćemo vam sve. Vidjet ćete i vježbanjem. Jeste. Budete vidjeli svašta nešto, nećemo sad raditi klinaca. A šta sam vam htio reći, čekamo tramvaj, pa ćemo vam sve što tramvaj javiti. Da, tramvaj ćemo. I to je to. Ajmo, pozdrav. Pozdrav. Bok. Evo nas natrag u tramvaj, smo u kretki. Da, izgledat ćemo kasno. Idemo polako prema našem odredištu, malo kasnimo. Izgledat. Tak. Računam da bi da 10 minuta bio na Savskoj. I onda tamo kad bi nam se potrebno, ovdje po rasu. 76, 76. Tu bi neđe mogli valima. Da. Najvjerojatnije. Pazi, put je pala vrećica. Ne bude. A. Tako, vidite, mi se vidimo. Mi se vidimo sve. U nastavku. U nastavku, u drugom tramvaju od koga. Hajde, idemo se. Eto nas, dragi naši, prešli Savu. Međutim, dobra je mozirica. Mala je vozačica, starije dobi, vozila je kod doma guliku lumpižu. Da, kako, sve je otvoreno, semafore, ali ona ga onako peglica, dobro, eto ništa, malo ćemo zakasniti, ali bože, mislim, imamo sad, jurimo koliko možemo, imamo još ispred sebe nekih 10 minuta, i to je to. I vidjet ćete nastavku dalje, vidjet ćete vježbanje. Jeste, vidjet ćete vježbanje. A to vam je sad pol bez tapička, ono, malo 5 minut. Sekunda odmori da. Jeste. Ako nas ko pita, reći ćemo da se dobrave stvari žurimo. I tako. Eto šta reći. To je to. Vidimo se ljudi u nastavku. U nastavku.